Ovaj krst štiti selo od grada, a meštani Salaša Crnoborskog veruju da su uz pomoć njega sačuvali letinu. Ja mislim i verujem u to da je to tačno. Da Salaš ovde, ceo ovaj atar, možete sad otići ovde u selo da pitate koje god hoćete domaćina, bilo je to malo nešto, ali da je selo nastradalo od takvih nepogoda, ja to ne pamtim. Pomoglo je? Pomoglo je i da će Bog da pomogne još. Kako kažu, šalje im kišu kad zatreba, a ne da ledu da pobije selo. Kišu nismo tri mjeseca imali kišu, kišu smo dobili posle postavljanja. I štiti od grada, od nevremena, od svega. Tradicija postavljanja krstova u ovom selu prenosi se sa kolena na koleno, kao i verovanje da će svoja imanja tako sačuvati od nevremena. Pa znate šta, meni je 70 godina. I ja to sam zapamtio od detinjstva. Ali to sam, kako mi otac pričao, to je i deda i prandeda, s kolena na koleno išlo sve. I tako da smo zapamtili, ali nije bilo ovdje, bilo tamo na raskrsnici. Ostalo je sve isto, drvo u obliku krsta, način ukrašavanja i simbolika. Menjaju ga kada istruli, tražeći veće, pravije i lepše. I to ide drvo jošika. Ono raste samo pored naše reke Drine i to je zbog pravine. Ona hoće da ostane u ovom stanju, neće da se povija kako treba. Onda mi to dajemo naš blagoslov da može da taj koji je odabrao, i to je dika tom čoveku, i on je sav pun sreće koga mi odaberemo, da on kaže, to drvo može da se upotrebi za taj naš običaj i za to znamenje. Meštani veruju da će biti delotvorno ako se drvo ukrade. To se ide dvojica, trojica tražu, obeleži se tamo, pa se onda iskupi 12 do 15 do 20 ljudi, idu noću, to se krade. Iako znam, u moju šumi ide, u moju šumi. Nikakvi problem nije. Ali nođu se ide, kradije se to. I onda se iskupi 15-20 ljudi, ide se, donosi se i direktno ide kod ovoga što radi to. To je majstor sa iskustvom baš iz ovog sela. Sedma mi je ovo sad, kako sam uradio. Ja ogulim tu banderu, drvo to i onda to suši i farbam unakovo. I striboje. Ja, crvena, plava, bela. 20 metara bila je. Najveća bila. Ovo je oko 18 metara. Toliko je. Da znači. Postavlja se u oči Đurđevdana, a u akciji slavlju učestvuje celo selo. Svaki put kada sam udaral banderu, ja sam tu, učim tu tradiciju da nastavimo za budućnost, za dalje. Niko ne zna od kada datira ovaj običaj, ali stari meštani pamte da je zbog krsta zabranjivan za vreme komunista, pa su banderu danima čuvali na smenu. Tri dana se čuva da je ne seku, pa je okivali metalnim šipkama da je ne bi testerama usekli. Da. A bilo je i toga? Da, bilo je. Takvi krstovi, iako retki, mogu se videti na još nekim mestima u okolini Šapca, ali i Salaša Crnobarskog tvrde da je odavde sve krenulo. A ako deluje, nije ni važno koga je izumeo.